U ovom videu želim da vam pojasnim 3 načina kako da dobijete još više kupaca ili saradnika uz pomoć interneta. Moje ime je Dragoslav Petrović, bavim se marketingom, internet poslovanjem, izradom web sajtova i obukom istih od 2005. godine. Nadam se da ću veoma brzo čuti i vaše ime i da ću saznati i bolje upoznati ono čime se vi bavite. Jedva čekam da se upoznamo. Hajde da sada vidimo kako da garantovano lakše i brže dođete do novih kupaca. Da krenemo prvo od poznate činjenice, da se podsjetimo kako funkcioniše biznis. Bez obzira da li sad pričamo o internetu ili van njega, da bi neko uradio to što želite od njega, tada taj neko treba da prvo čuje za vas. Da negde vidi vašu ponudu i sazna način kako da vas kontaktira i onda se dešava ta željena razmena onog što imate za njega za novac. Da bi se sve ovo desilo, rade se reklame. Razne. Dragoslave, odradimo reklamu na televiziji i stvar je gotova. Ovo bi bilo dobro i šanse da uspemo bi bile maksimalne. Međutim, reklama na televiziji košta veoma. Ovo može biti vaš cilj, međutim da mi vidimo sada šta je trenutno dostupnije. Internet oglasnici su veoma zanimljivi i prvo su pogodno mesto na kojem se nalaze vaše buduće mušterije. Jer ljudi koji koriste internet oglasnike znaju da tu generalno gledano nema ništa besplatno. To nije slučaj na drugim mestima i web stranicama interneta. To znači da kada je neko na oglasniku, on zna da su tu ponude koje se naplaćuju. Ovo je veoma bitna stvar i zbog toga su internet oglasnici veoma popularni. Na 3 načina možete da pametno iskoristite gomilu internet oglasnika. Idemo redom. Prvi logičan način da mnogo ljudi brzo čuje za vas je ako na puno specijalno odabranih oglasnika postavite vaš oglas. Tu je vaša šansa da vam oglas bude viđen i da se posetioci u stvari kvalifikuju da postanu vaši kupci, klijenti, saradnici ili već kako ih zovete. Znači cilj, objaviti oglas na puno internet oglasnika. Drugi način kako da potencijalne mušterije stignu do vas je preko pretrage interneta. Onaj koji pretražuje internet vas pronalazi tako što u stvari pronađe vašu reklamu koju ste stavili u internet oglasnik. Oglasnici se dobro kotiraju u pretraživačima, a pošto je vaš oglas u stvari jedna web strana tog oglasnika, vi ovde profitirate na još jedan način dodavajući oglas u oglasnike. Znači, naš cilj može biti objaviti oglas na puno internet oglasnika da bi vas našli u pretraživaču. Treći način je kada imate svoj web sajt. Definitivno bi trebali da ga imate ako smatrate da imate dobru ponudu za ljude. Ako imate svoj privatan biznis i već imate kupce van interneta, web sajt može samo da još više pomogne, jer vi definitivno imate dobru ponudu dokazano u praksi. Ono što se ovde dešava je sledeće. Specijalno odabrani internet oglasnici pomažu da se vaš sajt bolje kotira u Google. Znači, cilj broj 3, objaviti oglas na puno specijalno odabranih internet oglasnika da bi vam se web sajt bolje kotirao u pretraživaču. Sada ću ovo da vam pokažem na delu. Ok, evo nas na internetu, Google servis. Stavit ću u pretragu sadnice voća Srbija. I ono što ćemo sada ovde videti, na prvom mestu se nalazi sadnice voća Rasadnik Antić. Ovi ovde rezultati su plaćene reklame. Znači, ovi ljudi debelo plaćaju Google da se tu nađu. Rasadnik Antić je uspeo da uz pomoć oglasnika dođe na prvu stranu Google-a. Da pogledamo sajt u pozadini. A kada bih, na primjer, napisao najbolje sadnice voća u Srbiji, da vidimo ko se tu onda pojavljuje. Opet Rasadnik Antić prvi.
tako možete i vi sa vašim sajtom. Evo kako izgleda sajt. Da se vi ne bi mučili, gubili dragoceno vreme i da biste stvar odradili kako treba, na dokazan način, preporučio bih vam sada našu uslugu dodavanja i objave oglasa na 100 domaćih internet oglasnika. Evo kako stvar funkcioniše. Nakon što se čujemo ili kada popunite jedan formular, u roku od 24 sata vaše reklama će preplaviti internet. Bićete viđeni i šanse da uspete će biti 101 put veće. Ono što ćemo za vas uraditi je sledeće. Napravit ćemo vam novu e-mail adresu koju ćete koristiti samo za potrebe oglašavanja. Otvorit ćemo nove naloge na oglasnicima, potvrdit ćemo te naloge i potvrdit ćemo dodate oglase. Pritom ćemo vam urediti unikatne naslove, tekst i slike za vaš oglas. Naravno, ako to želite, ili ćemo odraditi tačno onako kako vi kažete. Takođe, odmah nakon dodavanja oglasa dobijete detaljan izveštaj sa svim podacima, tako da nakon objave oglasa možete i sami da koristite te resurse. Realno, ovakvu ponudu uslužnog objavljivanja oglasa na 100 oglasnika vam trenutno samo mi možemo dati. Imamo i znanje i tehniku i iskustvo da maksimalno pomognemo. Ono što treba da uradite je sledeće. Odaberite ispod pogodnu opciju i krenite već od danas da maksimalno iskorišćavate internet kao profesionalac, da poboljšate vaš biznis, jer ako to vi ne uradite, uradit će vaša konkurencija, budite sigurni u to. Ukoliko imate pitanja i želite da se čujete sa mnom, tu su telefoni, Skype, slobodno nazovite da se uverite da sam to ja i da vidimo šta dalje da radite. Za kraj želim da vam dam još jednu informaciju u vezi rasadnika Antić, koji sam pominjao u ovom videu. Za njih smo u roku od 2 meseca objavili 10 oglasa. Razmislite, da li bi neko 10 puta plaćao reklamu kod nas, a da se pritom to nije isplatilo. Veliki pozdrav od Dragoslava, nadam se da ćemo sarađivati dugo.